Ova grupa radnika koji radite građevinske radove, ono što je najteže, odlično taj posao rade. Ne znam da li je to brzo ili sporo, ali u školi nismo zadovoljni sa dinamikom u smislu ne počinju unutrašnji radovi. Lepo ste rekli i da smo otprilike na polovini, to je sad i moja procena, i do 1. septembra ne verujem sve da će bude gotovo, jer tu zaista ima još mnogo posla. A mnogo su važne iz izmene instalacije, vodovod, kanalizacija i ne znam, struja, zaista ima tu mnogo posla. Ali pokušat ću se izvođačima radova i sa finansijerima da se dogovorim kako da to prevaziđemo, da 1. septembar nikako ne bude ugrožen. Naravno, postoje više varijante, ali da vidimo koja je to najbolja i da ne bismo blokirali već onaj deo koji koristimo i na kome se ništa ne radi. 1200 kvadratnih metara se rekonstruiše. To je sve u onom radioničko-laboratorijskom delu. Rekonstruišu se tri radionice, slačionice, zatim prostorije koje su magacini oko radionica i tako dalje, ali kad kažem rekonstruišu se, znači sve u potpunosti i sve moguće instalacije i sve ostalo i dobija novi oblik i novu namenu. Takođe u tom delu se rekonstruišu i sanitarni čvorovi. A nadgradnja je oko 850 kvadrata, gde dobijamo još šest novih prostorija. Biće dva informatička kabineta, znači nova radionica za elektrotehniku, biblioteka sa čitaonicom, sanitarni čvorovi i tako dalje, još nekoliko sitnih prostorija. I obrisi se toga se već vide i biće jako lepo i vrlo korisno i upotrebljivo kad naravno bude završeno.